Zdravo, ja sam Staša, učesnica Fitness akademije. Ukupno nas je 10 učenika u 2 smene. Program traje mesec dana i predviđen je za aerobik, fitness, pešačenje i plivanje. Zahvaljujemo se Ministarstvu omladine i sporta, Centru za razvojnu politiku i saradnju i programi Mladi su zakon. Podigni kuku je visoko. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ćao, ja sam Almir, učesnik sam Fitness akademije i pre svega bih hteo da zahvalim Ministarstvu omladine i sporta, Centru za razvojnu politiku i saradnju, kao i programu Mladi su zakon. Takođe bih naveo da sam ja plivački trener već duže vreme i drago mi je što mogu pomoći ovu Fitness akademiju kako svojim savjetima, tako i ja sam učestvovati u ovom programu i povećati svoje fizičke performanse i voleo bih da se ova akademija nastavi još neko vreme, ako je to moguće. Hvala puno.